U redovnom izveštaju koji će predati Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija, visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit ponovio je tvrdnje iz novembra da vlasti Republike Srpske krše Dejtonski sporazum. U izveštaju se navodi da vlasti Srpske rade na potkopavanju države Bosne i Hercegovine, njenih nadležnosti i institucija, te da paralizuju državne institucije blokirajući njihovu sposobnost rada i odlučivanja. Šmit se osvrnuo i na pokušaje formiranja agencije za lekove, rekavši da je upotrebom bonskih ovlašćenja reagovao na usvajanje zakona o imovini Republike Srpske.